Pa znam ko vodi grad, ali ne znam što se ne održavaju sednice Skupštine, zato što je trebalo da budu izabrani odbornici na legalan način. Znam da je bilo problema i da bi trebalo da se ponovo održe izbori. To ni Bog ne zna. Ni Bog ne zna. A šta mislite, kakva je situacija u Zaječaru po vašem mišljenju? Što se ne održavaju sednice? Super loša situacija. Važno da imamo stadion i da stoji tako za ukras. Eto, to je to. A šta mislite što se ne održavaju sednice Skupštine? Šta se? Sednice Skupštine što se ne održavaju? Pa zato što ne smeju. Ne smeju. I ne smeju ni da raspišu izbore. Zato što će da izgube. Šta da vam kažem? Zaječar propao grad. Stari ljudi koji ne mogu da se bune, koji ne mogu protiv ovog režima. I šta drugo je da vam kažem? Katastrofa, svud. Gde god odeš, evo. Znači, gde god odeš nešto završiš, nema ništa, samo ideš, samo čekaš, znači, stravota živa.